božićna predstava Čika Krompirka. Stigao je Božić. Zato Pepa i drugari idu u pozorište na božićnu predstavu Čika Krompirka. Stigli smo! Gle, to je cela porodica povrćkica. Čika Krompirko, teta Šargarepa, Brusnica i mali Grašak. Izvolite karte. Nađite svako svoje mesto po broju. Ja sam ovde, broj 5. 6, 7, 8, 9, 10. Požurite, deco. Predstava uskoro počinje. Ali, madam Gazelo, meni se piški. Jao, Pedro! Izvinite, pardon, hvala. Brže to, Pedro. Ja nikada nisam bila u pozorištu. Baš je uzbudljivo, zar ne? Izvinite, hvala. Šš, deco, budite tihi sada. Kako je to muzika? To predstava počinje. Izvinite, deco. Muzika nije iz predstave, nego sa telefona Madame Gazele. Wow! Čiji je to telefon? Sad stvarno počinje predstava. Dobrodošli na božićnu predstavu Čika Krompirka, gdje čaroli porća nema kraja. Zdravo, deco! Ja sam Čika Krompirko, a ovo su teta Šargarepa, slatka Brusnica i vaše omiljeno praznično povrće, mali Grašak. Kud je otišao mali Grašak? Mali Grašku, gde si ti? Nestao je. Možete li da nam pomognete da ga nađemo, deco? Hoćemo! Ako ga negde vidite, deco, vičite Eno malog Graška! Eno malog Graška! Tako je! Kad ga vidite, samo viknite. Ali eno ga! Iza vas! Gde? Tamo! Iza! Ja ga ne vidim. Nisu baš dobri u traženju, zar ne? A tu li je naš mali Grašak? Ja sam Vila Šargarepa. Vidite, deco, kako letim. Dižu je na sajli, zar ne? Ispunit ću vam jednu želju. Šta želite? Ja želim prazničnu jelku. Vaša želja je moja zapovest. Sad možemo da zapevamo našu božićnu pesmu. Želite li da je čujete, deco? Hoćemo! Mali Grašak osmeh vraća na lice. Krompir, Šargarepa i slatka Brusnica. Oni slave Božić od decembra do maja, jer čaroli povrća nema kraja. I to bi bilo to. Srećan vam Božić, deco! Srećni praznici svima! Baš je kratko trajalo. Čekajte, imamo još jedno iznenađenje. Jedna vrlo važna osoba je došla da vas vidi, dečaci i devojčice. Ho, ho, ho! Šta mislite, ko je to? Ho, ho, ho! Sigurno je kraljica. To je Deda Mraz. Zdravo, deco! Jeste li bili dobri? Jesmo! Jeste li redovno prali zube? Jesmo! Jesu li vam sobe uredne? Baš lepo! Ho, ho, ho! Srećan Božić! Da zapevamo prazničnu pesmu! Da!